Imao sam povredu, nažalost, na treningu sam se povredio pre jedno 2 nedelje. Sada je sve okej, okay. Spreman sam za utakmicu sad u subotu protiv Železničara. Jeste, utakmica nema rezultatski značaj, ali mi svakako idemo na pobedu i jednostavno svih 40 minuta ćemo morati da se borimo. Ekipa Železničara je stvarno ozbiljna ekipa, tako da bez truda ništa nećemo postići sutra protiv Železničara. Što se tiče mene, mislim da sam mnogo napredovao. Bez trenera Zorana Milovanovića, što se tiče mene, ništa ove sezone ne je bilo moguće. Dobio sam priliku, mislim da sam je na neki način iskoristio. A što se tiče tima, mislim da je bila vrlo uspešna sezona. Bili smo kao treći sad na kraju i mislim da smo dosta učinili za grad i za navijače, tako da mislim da je bilo okej. Okay. Navijači su stvarno prelepa atmosfera, mislim grad je lep, sviđa mi se otprilike sve, stvarno je lepo. To sve zavisi od naravno trenera i od agencije koja je u klubu, tako da mi ćemo pratiti njih jer nikad nigde nismo imali, oni su nam dali ruku, tako da to je to.